Miau, miau, miau. Со мной. И сада с шишом на фризуру, как зовешь? Рада Чалович Чент. Гладан сам. Платит ću я в следующей неделе. Сада с шишом, как возьмем криминалат за мой спот. Я сам прелеп дечко. Ovo je moja frizerka koja se zove Ana i radi za Muriju. Mora neko i za to da radi. Inače, kod njeje šišnje je 450 evra, možda na dve radi. Vrata sad druga za pola sata. Kakav sam kriminalac. Znači, hoću da budem kriminalac u 60. godini. Evo, pravi. A to što mi djevojka nosi trojke, to nema veze.